Markoviću, da ne petljam u trenera i igraču te priče, ali šta je uprava klubu radila da ove ljude uzmu u zaštitu? Pošto je prvih 8 kola bilo vrlo korektno i bez ikakvih problema u takmičenju, da kažem, bilo čisto, već od utakmice protiv Sinđilića i od istog sudije su krenuli problemi. Klub je posle utakmice u Paraćinu preduzeo sve što je i da kažem po propisima i zakonski što je moguće u ovom trenutku da se preduzme. Prvo, odmah posle utakmice u takozvanom dokumentu mišljenja o suđenju, ja sam taksativno naveo 9 tačaka krucijalnih sudijskih grešaka sa minutima navedenim, znači gde su greške sudije bile na toj utakmici, čisto izražavajući stav kluba prema suđenju na toj utakmici. A o kontinuitetu oštećenja koje klub trpi od, neću da kažem sudija, ali od gospodina Djelkovića, klub je ovih dana zvanično na više mesta poslao obaveštenje, saopštenje i zahtev za izuzeće sudija Djelkovića na svim utakmicama, svih selekcija Radničkog, ili dok Radnički postoji, ili dok se on bavi suđenjem. Ne možemo to trenutno da prezentujemo vama medijima, dok to ne dođe na rešavanje, dok se ne donese neka odluka, da li pozitiv ili negativ, to mi ne znamo, ali sve što je u moći kluba, klub je preduzeo, jedino što je to, prvi put sad čujete da mi ne ćutimo, dosta smo trpili, dosta smo ćutili, više nećemo. Jer ako se ekipa na terenu bori, mora i uprava pored ekipi, pored terena se bori za ostvarenje cilja, to je ostvarenje prvog mesta na kraju sezona. Svi znamo da je taj Anđelković vrh ledenog brega, uzima li vas savez, okružni, gradski, RIS, da li ste pisali Draganu Džajiću, nekada je bio prijatelj ovog kluba? Po intencijama i po nadležnostima, prvo smo dali rok RIS-u, da RIS reši, a ako RIS u roku koji smo mi dostavili u našem saopštenju sa regionu ne odgovori kako treba, obratit ćemo se višim instancama sa dokazima koje imamo ne samo za ovu utakmicu zadnju, već i za neke prethodne periode, konkretno zadnje 2 sezone koje su baš onako bogate sa tim materijalima za dokazivanje. Na čiju adresu ste poslali u ponedeljak prigovor na suđenje? Prigovor na suđenje otišao odmah posle utakmice posmatraču suđenja, a regionu Istočne Srbije i svim odgovornim licima, od predsednika do komesara takmičenja, komesara za suđenje, svima smo poslali isto saopštenje i isti zahtev. Znači, ljudima koji konkretno za ovo delo o kome pričamo su upitni da odlučuju o odnosu sudije prema klubu i njegovom učinku na terenu. Utakmica je bila incidentna. Konferenciju za novinare, da sad ne solimo pamet nikome, Radnički je morao da održi u ponedeljak. Posle utakmice. Danas je petak. Mi redovno održavamo konferencije 2 dana pred utakmicu, a imalo je dovoljno vremena da mi spremimo naš odgovor i naše saopštenje da to bude kako treba, kvalitetno i konkretno, a ne ad hoc preko noći. Moralo da se prikupe stavovi i drugih ljudi, znači ne samo nas koji smo bili na utakmici, jer dosta ljudi nisu bili na utakmici. A snimak utakmici, zato čini mi se, tek utorak uveče.